U utorak su futboleri Jagodine imali lakši i relaksirajući trening kako bi se što više odmorili od prethodnih napora. Ujedno na tom treningu poštedu su dobili lakše povređeni Arsenijević i El Monir. Prethodnih dana jači stomačni virus imao je Dukić, ali se brzo oporavio i vratio u trenažni proces. Inače, pripreme su napustili mladi reprezentativci Aleksandar Filipović i golman Predrag Rajković, jer imaju obavezu prema reprezentativnoj selekciji igrača do 19 godina. Njih dvojica putuju na evropsko prvenstvo, koje se od 20. jula do 1. avgusta održava u Litvaniji. Podsećamo, reprezentacija Srbije je u grupi sa Francuskom, Turskom i Gruzijom. Evo šta su Filipović i Rajković izjavili o pripremnom periodu i uoči predstojećeg prvenstva Starog kontinenta. Ove pripreme, koliko smo ovde već 9 dana, protekle su veoma dobro, odigrali smo 4 kontrolnih utakmica, pobedili smo sve 4 i veoma sam zadovoljan kako smo odigrali kao ekipa i kao i ja kako sam odigrao. Evropsko prvenstvo, mi putujemo sutra, tamo smo u Pazovi nekoliko dana, po 18. putujemo za Litvanju, očekujem da ćemo dobro proći, da ćemo bar proći grupe, a posle polufinala kako bude. Branio sam tri utakmice ovde u Banjskoj i mogu da kažem da sam zadovoljan dosta. Primio sam samo jedan gol, to je protiv Lokomotive Plovdiv, ali sve o svemu zadovoljan sam kako sam branio. Pa očekujem isto da se plasiramo u polufinalu, pošto što se tiče grupe po imenima nije toliko teška, tako se nadam da ćemo proći u polufinalu. Dodajmo da je iz Kazahstana u međuvremenu pristigao sertifikat za Vukašina Tomića, tako da će Jagodina za nastup na evropskoj sceni imati 25 licenciranih igrača. Jagodina je na pripremama u Bugarskoj do petka. Već se sa velikim nestrpljenjem iščekuje prvi duel drugog kola kvalifikacija za Ligu Evrope sa Rubinom iz Kazanja.